nos tiene a mostrar. Nah. То есть песню Ванги на вояжа или гмаза, как угодно. Так а вы зовете там ходи на тренинг. А, нет, Zastaćemo vam trenutak jer će se pridružiti specijalni gost. To je Baka Prasija na vratu. Ja sam ga. Ja ću ga sveći iz Dremel. Čuda odmah jako udar. Baki. Na traci sa zezanje. Blama je mali okrezan je. U trepu da velika zvezda je. Tvoja karijera šta nema je. Malo da vratimo. Znači, ljudi, prvo da kažem. Znači, zubi toliko nisu odvratni, a mu liče ono za pet. Kao drugo. Znači, boš. Distre grmi, kurve se lož. U biti, znači, zašto mi je ovako... Znači, novi baka prosi peva pesmu. Yes. Ajde napravi mi šik počni, kaj si je gotivim brez vice volim. Nisi čuo da sam ja institucija, tako da dođem nastaje ludnica. Rimama ne ranjavam ja upijam, na Amidžiju su te gledali ko da si uličar. Da li si čuo šta je pevanje, pevanje kad te čujem teraš me uvek na peglanje. Peglanje Bresica je najveći vernik Matebra, leraš me, leraš me, uvo kad će krsta na insta. Pa vamo kao Breskica neki vjernik na Instagramu slike demon. Bravo, ja na pauza breskvicu, breskvić, jedino najdraže voće, breskva, banana i jabuka, jej, za vojaža je banana, za baku breskvica, i to je slatka. Potke sektaš je, pripolju neki njuvdej, to juče kutali jeh se rekao tu na reja, sebi su istupali kreju, respici javi se na Instage, karijere kraj, broj dva si zna. Je baka zmaj, ti nećeš, ali ja bit ću moja mamaž. Ima taka smaša, kjero voli peta deta kricka, moja mamaž. Nekada volio youtubere za reklamu na insta, moja. No ne, što je najjače dođe lik i zvano je istina, znači on je njih molio. Hvala. Mamaž, najljepši mladi paralise, ne zna koju vezi pička. Moja mamaž, mamaž, mamaž. Rođeni buraze šimpanci, samo pogodiš tu kuklinaci. U facinu te u mašinu ne mogu da prestanem. Pred dva meseca došlo za dva dana nestaje. Topio si bananu, a za mene breska je. Ispuci se na zemlju, kore nema mesta. Svijest, pukli bere. Najjače, znači, vjerovatno policija ufla sluša dis od vake. Olo. Ide gasi kućenje, svijest, pukli bere. Sve znači nećemo ovo gledati.
biti ljudi, to je sve za ovaj distrek, jedno da se da ste uživali, kako da ne. I mi se vidimo u nekim sljedećim videima. Ćao!